I veliki, veliki pozdrav svima ljudi, moj ime je Petar i danas igram u Brawl Stars. Gledajte, danas snimam prank, gledajte šta sam mu napisala. Zdravo, sada si sa mnom u videu, slobodno reci čao ljudi, moka super je on napisao. Prank ćemo mu biti da ću malo neku rundu loše da igram, a neku dobru. Zato što hoću malo više da izgubi trofeja. Ali mu je ovo manje, kao da znate. A tu ima galeta. Vrate, bit će super prank. Šalim se, ne snimam prank. Što sam vas zeznuo. Igraću ja sad najbolje što mogu. Ljudi, bit ćemo viktori možda. Ajde, nismo uspeli, Karla. Idemo na Darila, ljudi. Daril. Savke, Daril. Ljudi, ko napiše hashtag najjača armija, dobit će srce na komentar. Ali ako niste Srbin, neću vas razumeti, pa ne mogu da vam dam. Kao jedan lik što mislim da me prati, koji mi piše na sve videe. Mislim da me prati. Frank Fran. Jer ste videli koliko me fulao Frank. Kao i Nani. Joj, ljudi! Šta ja sam ja to mogao? Šalim se, još ne igram najbolje. Umreće! Ljudi, sada može da budemo viktori. Čekaj, gledajte šta ću da mu napišem. M-O-Ž-E-Š-O-V-O P-O-L-E kanalu R-O-V-A-R-M-I-A-S-L-I-K-A-J-M-O-J-E-M-A-M-E pa jeste moja slika. G-L-E-D-A-T-I-K-A-D G-A-P-O-S-T K-K video sam u clu u ne razumem. Ajde, ajde. Ništa ga ovo nisam razumeo. Evo je kopija mene. Kako se usuđuješ? To? Da se stvorio, ubio bih me ovaj brok. Ako niste videli ko je on, on je gale. Joj, ubit će me. U stvari neće. Ali hoće ovaj bow skin, bow, a ko je prezak on? Ja sam i zaboravio na taj skin. Koliko je taj dobar i ima srećnik što
ga je kupio i toliko gemova što imao možda je kupio. Gemove pa kupio. Brate, nemojte sve na mene. Savke dobro igra. Evo si ti ko si me ubio. Ne vidim u ime. Joj! Beži. Ljudi, uđite u klan 50 ludih Srba. Subscribeujte se i opalite like na ovom videu u što će da izgrni. Gledajte, viktori smo. To. Ljudi, gledajte ovo. Malo sam bio čutao, ali sam se fokusirao. Ali, gledajte ovo kako će onda odigra. Molim vas, evo, ja ću samo, brate, evo ovako. Malo ovako da ne misli da je kao prank. Ali samo ću jednu rundu da ga prankam. Dobro, neću ga prankati. Ajde, neću ga, ljudi, prankati. Čekaj, koliko traje ovaj video? Ne mogu da vidim. Još. Jel sam rudi? Ljudi, dajte 2-3 lajka i snimam Fortnite. Jel može? Ajde. Čekaj, sada da vidim. 7 minuta. I to je to od današnjeg videa. Ljudi, veliki pozdrav i čao!